Svake godine mi učestvujemo na skupu koje organizuje Ministarstvo saobraćaja, infrastrukture i građevinarstva koje se tiče transporta i logistike i ove godine su nas pozvali. Na neki način smo bili specijalni gosti na okruglom stolu da razgovaramo o konkretnim stvarima koje se tiče železničkog transporta kroz Srbiju. Obično učestvuju sve zemlje iz regiona i ovog puta su učestvovali sve države iz regiona, sve države koje imaju železničku prugu na koridoru 10, na primjer. Na neki način postali smo deo cele te priče transportnog sistema i čim nas pozivaju razgovaramo o problemima. Mi i imamo dosta saobraćaja preko železnice koje organizujemo za potrebe našeg korisnika, najviše za Tiga Tires. Imamo dva blok voza nedeljno iz Luke Burgas sa repromaterijalima za Tiga Tires i to je ono nešto što nas vrstava u neke koji imaju dosta velike prevoze u odnosu na prevoze koje se nalaze u Srbiji. Normalno, mi uvek razgovaramo o našem intermodalnom terminalu i o tome dok je to došlo i dok nas ide podrška ministarstva u tom pravcu. Tako da, to je projekat za koji treba vreme. To je projekat koji dugo već traja, koji će još duže trajati na kraju krajeva, ali važno je da se od njega ne odustaje. U ovom trenutku nemamo konkretne stvari, osim toga što ćemo ove godine otkupiti zemljište za logistički centar, to je opština će otkupiti zemljište i taj postupak je u toku, a posle toga moramo da uradimo i projekte za koje očekujemo da ih radimo zajedno sa Ministarstvom i privrede i Ministarstvom saobraćaja. Rekli ste podrška ministarstva, je ona dovoljna? Pa, u svakom slučaju nikad nije nešto dovoljno, ali zamislite da je nemamo. Mi u ovom trenutku mislim da je ministarstvo shvata da je naš projekat logističkog centra Pirot jedan najozbiljniji koji oni imaju u Srbiji. Takav projekat još nije napravljen nigde, nije napravljen ni u Beogradu, a mi smo dosta odmakli u pripremi za završetak ovog projekta. Što se tiče koridora 10, to je ono delo koje nas najviše interesuje na železnici, to je odluka koja je donešena da se prvo popravi deo koridora oko obilaznice Niš. To je nešto što je u stvari od životnog značaja za sam Niš, ali će u svakom slučaju ubrzati i ceo postupak transporta. I druga odluka koja je donešena, a to je da se uradi elektrifikacije pruge Niš-Dimitrovgrad. I to je veoma, veoma važno, zato što ćemo se rešiti fosilnih goriva na toj deonici. S druge strane, mi smo imali skoro jedan sastanak na granici, pripremamo se i sa Bugarima da napravimo razgovor o tome kako bi se što olakšao transport železničkih vagona tim koridorom i to je dosta važno zato što sad imamo određena zadržavanja. Mogu da kažem da smo imali juče sastanak sa direktorom Srbija Cargoa koji je omogućio da se jedna lokomotiva nalazi češće na ovoj lokaciji ovde i omogući da se ove organizacije transporta koje mi radimo za Tiga Tires dešava što brže. Oni su našim zahtevom izašli u susret. Tako da, eto, bavimo se time da što brže i robe idu i da se olakšaju transporti.